Pozdrav drugari, danas pravimo sutlijaš ili suklijaš kako ko zove. Sve što nam je potrebno: jedna šoljica pirinča, mleveni cimet ili kakao, šećer, vanilin šećer, mleko i voda. Sipamo vodu, dodajem pirinač, znači pirinač sam oprao 2 puta u vodu, da znate, i ostavljamo da proključa. Kad provri, znači mešamo ne baš konstantno, ali na nekih 20 sekundi da se ne bi pirinač zalepio za šerpu. I evo, nakon nekih 7-8 minuta voda je bukvalno isparila, nisam rekao 400 ml vode sam sipao na jednu šoljicu pirinča i sada dodajem otprilike 200 ml mleka. I nastavljamo da kuvamo uz povremeno mešanje. I evo, nakon 5 minuta dodajem vanilin šećer i jedno 4 kašičice šećera, znači po ukusu, ako volite više slatko, naravno više, ako ne manje, i još jedno minut kuvam i mešam. I evo drugari, nakon nekih 15 minuta sutlijaš je gotov. Sipajte u neku činiju, znači ovo što je kao malo ređe nemoj da vas buni, jer kad se bude ohladio bit će tačno sočan, ako previše ispari bit će onako suv, tako da ovako otprilike malo ređe bude. I to je to, stavite cimet po ukusu preko ili kakao, ili ne mora ništa. I to je to, vidimo se u sljedećem videu, pozdrav!